Eto, poziv ženama da ne kriju pare iza frižidera od muževa. Pare se kriju u onim parket kad se digne pa tu i onda ne može da se nađe. Iza frižidera odmah pokaže karta. Ajmo dalje. Sljedeći gledalac koji može da pita, postavlja pitanje i učestvuje u emisiji. Uvek kad dođem, za mnom dolaze sile prirode. Prošli put vetar, danas je to bila kiša, svaki put drugačije, idući put kad dođem, donosim sneg. Bilo gde. Pitajte, postavljajte pitanje i učestvujte u emisiji, nemoj pasivno samo da gledate. Dobro večer. Pozdrav. Dobro večer. Da, dobro večer. Dobro večer. Koji ste karta dobili? 31.3. 21. car, dobro. 31. 30, dobro. Da. Mene zanima kako će dalje moja veza ići. A pa vi ste u vezi. Molim? Vi ste u vezi. Da, da, u vezi sam. To je ozbiljna veza. Je. To dugo traje. Pa dosta, da. I tu vidim veliku ljubav među vama. Pa je, da, velika. I to je, vas i Bog spojio, ta veza opstaje, ja vidim. A znači bit će sve u redu, jel? Sve u redu, to je velika ljubav. Ne dajte drugi ljudi da vas rastave. Aha. Vezu jedino po tarotu mogu drugi ljudi da upropaste. Aha, a znači inače sve u redu, bit će i dalje u redu. Pa da, da, da. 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 To dobro, sve... samo to me interesiralo. Ništa to ne. Hvala lijepa. Nema na čemu, prijatno. Ja sam rekao, znači kad se posvađate s partnerom, samo moju sliku stavite na DVD, neka stoji sat i po vremena i pomirujete se sa partnerom, to ako dođe do nekih svađa. To je ono za ne daj Bože. Ajmo dalje. Evo jutro se, jedan čovjek posvađao sa ženom i rekao sam mu i zvao me posle sati i 20 minuta, zvala ga žena i vratila mu se kući. E? To je. Zato ja uvek kažem, mora sve emisije da se prati, ceo serijal, jer ja to šta, jednom sam rekao šta sad 100 puta. To samo prođe, ja sam kao luja, kao prirodna pojava. I ko nije čuo, ko nije gledao od početka, ko nije, nikom ništa. Znači mora se gleda posle ponoći, mora se gleda televizor po zakonu, sad će da donesu uskoro zakon i mora da se puši cigara za cigarom noću. To je, i onda menjate kanale i gde nađete čarobnjaka, tu je. Večera sam na Z1, sutra vamo, prekosto vamo, svaku noć, menjajte i naći ćete. Zato je dobro da imate... Ima neko, ne, da imate satelit.